ti ja smo došli istog dana u ovu kuću. Do njoj živimo jedno vreme. Za tebe se zna, tebi negine 4 godine, a za mene se ne zna i nije ni važno. Ja nisam došao ovdje da vaspitavam, razumeš? Ali ti da budeš vaspitavan. Mi smo ovdje pred jednim problemom, koji treba da rešavamo zajedno. Pošli smo ni od čega, jel tako? Pošli smo ni od čega, a treba da stignemo ka nečemu. To nešto nema ime. Nema ime. Postoji samo zamisao da smo ti i ja s jedne i s druge strane barijere. Nekakve provalije, a da sutra treba da budemo zajedno. Ja mogu da ti pomognem, ako hoćeš. Mogu. A ako nećeš, onda ostaješ one druge strane provalije i nema ti pomoći. Nema ti pomoći. Ako hoću da ti pomognem, moraš i ti meni da pomogneš. Jel me razumeš? Nastavniče, da? Jesi li malo prepili šampon? Kakav šampon, nemoj te prebijem.